Želiš da saznaš kako da one stvari koje imaš u svom umu, koje želiš da ti se ostvare, kako da one dođu u tvoju realnost. Mnogi pričaju o ovome, ja ću ispričati iz svog ugla, možda ti bude od koristi, ispričat ću ti konkretne i direktne korake koje sam preduzela, način na koji sam razmišljala i pogled i promene koje su mi donele sve te dobre stvari u moj život. Naslov je onako malo dramatičan, ovo je konkretan primer kako se nešto iz našeg uma materializuje. Tako da ako je to nešto što te zanima, nastavi da gledaš ovaj video. Za početak zdravo svima, moje ime je Irena Ždrnja i na ovom kanalu bavimo se raznim stvarima, počevši od ličnog razvoja, spiritualnosti, međuljudskih odnosa, manifestacije željenog života, ponekad čak objavljujem i neke meditacije, subliminarne poruke i tako dalje. Ako je to nešto što te zanima, predlažem ti da se subscribe-uješ, da se pretplatiš na kanal, jer svake subote objavljam novi video i delim priče iz svog života, realno, iskreno, onako kako jeste, u nadi da će možda neki video nekome kliknuti i pomoći, kao što je i meni tada taj neki uvid ili razmišljanje. Pa da počnemo u video. Ja sam još kada sam bila veoma mlada, kada sam bila mala, bila sam 12 godina, mama mi je kupila knjigu Traži i dobit ćeš, Esther i Jerry Hicks, i ja sam tada prvi put se susrela sa tim načinom razmišljanja da je moguće da mi utičemo na svoj život. Pošto sam tad bila tek 6. razred, nisam tačno razumela šta su ti ljudi u toj knjizi pričali, čije su to one poruke kanalisali, šta je to vorteks, šta je zakon privlačenja, šta je manifestacija. I sećam se da sam to onako banalno shvatala i kao većina ljudi koje na tom nekom putu, na početku, pisala sam sećam se neki dečak Luka mi se sviđa, ja sam pisala Luka i Luka je zaljubljen u mene, Luka je zaljubljen u mene. I onda sam tako pisala 2-3 stranice, Luka se nikad se nije zaljubio u mene, malo se šalim, ali da, i onda je trebalo da prođe dosta godina, dosta duhovnih tehnika, dosta čitanja knjiga, dosta razumevanja, dosta napretka da bih ja sada, nadam se, shvatala u onoj meri u kojoj shvatam sada, jer te mi stalno učimo i stalno se razvijemo, ali sam zaista ponosna na sebe, jer mogu da kažem da sam manifestirala u svoj život predivnih stvari, mnogo predivnih stvari. Prije nego što nastavim sa videom šta je manifestacija, ako je ovo nešto što te zanima i ovo su teme koje generalno voliš da slušaš i da učiš, predlažem ti da zapratiš moj Instagram profil Irena Ždrnja kao i TikTok. Na TikToku nekad objavljam neka čitanja, oracle cards, anđelske karte, neke svoje misli u toku dana. Na Instagramu više kroz storije delim neke svoje priče, svoj život, s kim se družim, šta radim i takođe objavljam svaki dan reelseve, tako da ti zaista predlažem ako želiš da se zainteresuješ, da se zanimaš i da naučiš dosta toga, da zapratiš i Instagram i TikTok za različite vrste sadržaja. Da nastavimo dalje. Manifestacija znači da se nešto manifestuje, nešto nam se pokazuje, prikazuje. Ne mora da bude materijalno, manifestacija može da bude i osjećanje. Ali ono što je bitno da ljudi znaju jeste da manifestacija može biti svesna i nesvesna. Ono što ja želim da ljudima pokažem, pošto smatram da sam veoma dobar manifestator, inače sam, ko se bavi human designom, u human designu sam manifesting generator, znači nisam manifestator, ali smatram da sam dosta izučila i čitala ovu temu i da prosto moj život realno pokazuje, kao i ono kako se ja osjećam, da zaista uspevam u tome što radim. Dakle, svesno i nesvesno. Nesvesno je ono što, znači oni ljudi koji su potpuno neprobuđeni, kreću se kroz svoj život, život se dešava njima, nemaju pojma, ni kako se osjećaju, ni gde idu, ni kude idu, ni zašto i jednostavno im se dešavaju te manifestacije potpuno na nekom nesvesnom nivou. Svesna manifestacija je kada vi nešto želite da manifestirate i svesno znate da je to ono što želite da manifestirate. Kao što rekoh, od 12. godine negde shvatam da ja mogu da utičem na svoj život i sećam se da sam još i tada uspevala da imam te trenutke kada bih, bez obzira na spoljašnje okolnosti,
bez obzira na školu, na domaće zadatke, na časove, na đake, na neke svoje komplekse i nesigurnosti, ja sam uspevala da uživam u trenutku. I to iskreno zahvaljujući toj spoznaji, da je to unutar mene i da ja imam tu moć unutar sebe. Tako da sam večno zahvalna svojoj majci i na ovoj knjizi i naravno na Abrahamu i na Esther i Jerry Hicks. Ali sada mogu da kažem da tek kasnije, nakon dosta vremena, ja sam svesno manifestirala neke stvari u svoj život. Manifestirala sam automobil, manifestirala sam laptop, manifestirala sam sobni bajs, manifestirala sam običan bajs, patike, dosta odeće, putovanja, novca. Manifestirala sam tačnu cifru koju sam željela da zarađujem od svog brenda prirodne kozmetike Eva. Manifestirala sam ovaj iPhone na kome sada snimam 14 Max Pro. Manifestirala sam put u Meksiko na koji idem uskoro. Manifestirala sam put u Pariz prvom klasom. Manifestirala sam svašta nešto, sad mi se još sećam, ali zaista ova lista može da se nastavi da traje danima i danima, da ja se setim svih stvari koje sam svesno manifestirala. Jedno vrijeme sam pisala, ali sam zaboravila gde mi je ta lista, tako da evo iz glave izvlačim. Kako sam to manifestirala? Ono što jeste zajedničko svem ovome jeste da verujem. Znači, prvo dosta sam čitala knjiga, kao što rekoh, znam kako funkcioniše zakon privlačenja, kako funkcioniše vibracija, kako funkcioniše energija, frekvencija i prosto znam da ako ja verujem da je to nešto što će doći u moj život, ako ja verujem da je to nešto što ja zaslužujem, to nešto će doći. Kad? Ne znam. Kako? To uopšte nije na meni da znam, ali to nešto će doći. Zašto sam tačno sad rekla za ovaj iPhone? Jer hoću da vam ispričam za tu poslednju vežbu koju sam radila, da je probate i vi. Pre nego što nastavim dalje u video, ako je ovo nešto što ti se dopada, meni bi zaista značilo da lajkuješ ovaj video i da se pretplatiš za još videa, jer svake subote izbacujem novi. Da nastavim. Kako da ti manifestiraš ono što želiš? Neka bude to iPhone 14 Pro Max. Zaboravila sam da kažem da sam i laptop opet manifestirala po drugi put, svesno, ali idemo dalje. Ne znam, toliko sam srećna i toliko mi je ovo sve nekako emotivno, jer zaista spiritualnost, duhovnost i to nešto neopipljivo je mene od uvek zanimalo, ta neka energija, vibracija, frekvencija. Dakle, ako želiš da manifestiraš nešto u svoj život, iskoristi moć, iskoristi alfa talase. Znači, mi kada smo pred spavanje i ujutru, kada se tek probudimo, potrebno je neko vrijeme da mi uđemo u one beta talase na kojima funkcionišemo. Još uvek radi naša podsvest. To je idealno vrijeme da iskoristiš tu svoju podsvest, da u nju ubacuješ sve ono što želiš. Kao što dete do 7. godine pretežno je u alfa i teta talasima, stoga ono upija sve što mu roditelji govore, sve što roditelji, što ljudi oko njega, sve. Znači, dete tada se programira, isto tako ti možeš sebe da programiraš. Ujutru i uveče. Dakle, šta je to što želiš? Kada legneš uveče da spavaš, toneš u san, oči ti se sklapaju, osjećaš da ti se puls totalno usporio, osjećaš da bukvalno toneš u san. Isključi sve, zamisli šta je to što želiš. Sve zamisli. Znači vizualno, od dodira do sluha, kako se čuje, na primjer ako je telefon, ja sam konkretno za ovaj telefon radila tu vežbu, ja sam zamislila kako ga držim u rukama, kako je on onako velik, jer sam baš želela ovaj Pro Max, veliki, kako ga držim, kako scrollujem, kako zovem sestru, sad se više ne sjećam koga sam zvala, kako scrollujem na Instagramu, kakva je kamera, znači bukvalno sam zamislila sve što više mogu detalja, osjetila sam sreću i radost, jer sam ja zaista željela ovaj telefon. Ono što hoću da kažem ovdje, sada da ne zaboravim, nije bitan telefon, nemojte, molim vas, banalizovati. Ja sam pitala tog jednog duhovnog čoveka, želela sam da čujem njegovu perspektivu, kako ja mogu da manifestiram nešto u svoj život. I on mi je rekao za ovu vežbu.
I onda sam rekla, hajde da se poigram, želim da imam taj najnoviji telefon, želim da fotkam, želim da snimam, želim da imam najbolju kameru, hajde da probam sa tim. Znači, nemojte banalizovati, nemojte govoriti sad, ona je ovakva, ona je onakva, materijalne stvari nisu bitne. Znači, molim vas, poslušajte pažljivo ovaj video i pokušajte da razumete i shvatite pointu ovog videa. Vraćam se dalje. Znači, zamislila sam što više detalja i šta mi je on rekao. Kad uradiš to pred spavanje, zaboravi na to. Znači, sutradan ustaš i nastavljaš svojim životom. Ovdje ljudi greše. Ovdje ljudi greše i ovdje zato se tvoja manifestacija ne ostvaruje. Sada je jako bitno da uživaš, da budeš opuštena, da budeš opušten. Znači, nije da ja nisam razmišljala o telefonu, da sad ja ne sam da razmišljam o telefonu. Ne, ja vidim telefon, pa mislim, vidi ga, evo ga onaj telefon koji želim. Ako neko drugi ima, ja pitam, ja mogu da vidim funkcije kamere, mogu da probam da slikam. Što bi volila da imam onaj telefon. Znači, nije da ja nisam pomislila, ali nisam se time opterećivala. Dakle, nisam i dolazila iz one emocije, ona vežba ne radi, pa ja nikad neću dobiti onaj telefon. Kako je glupa ona vežba, pa gde je onaj telefon, pa prošlo je 7 dana, pa prošlo je 2 nedelje. Znači, apsolutno ne. Ja sam poverovala, jer znam kako funkcioniše manifestacija, znam kako funkcioniše energija, znači stvari koje su na istim talasnim dužinama se privlače. O tome je govorio Nikola Tesla, o tome je govorio Albert Einstein, neću da se ponavljam, to su naučnici, ne moram ja da vam pričam, istražite, imate na internetu videa, imate knjige. Dakle, stvari koje su na istim frekvencijama se jednostavno privlače. Znate ono kad kažete on i ja smo na istim talasnim dužinama, zato smo se privukli. To je to. Dakle, vi kada ste dobro energiji, dobro raspoloženi, kada ste u toj energiji blagostanja, obilja, tada te stvari dolaze u vaš život. I ja sam apsolutno verovala, taj telefon će doći, nemam pojma kada, nemam pojma kako. Šta se dešava kasnije? Nakon samo mjesec dana od kako sam radila tu vežbu, igrom spleta okolnosti, ja dobijam posao za čiju je funkciju, i ne samo moju funkciju, se upravo dobija taj telefon i taj laptop koji sam ja želela. Pritom taj laptop imam na svom vision boardu. Dakle, zaista, znači okolnosti koje su nezamislive. Čovjek koga sam tad upoznala, koji mi je ponudio posao, ja odjednom dolazim, vidim da svi imaju taj telefon, dobija se taj telefon da bi mogli da radimo, da bi mogla da radim posao koji radim za njega. Sada treba da dobijem laptop koji mi isto treba da bih radila taj posao, a imam ga, kažem vam, na vision boardu. Znači, ne moraš da mi veruješ, ja nisam ovdje da te teram, ja sam ovdje samo da ti tvojim primjerom pokažem šta je sve moguće. I kao što rekoh, najbitnije je, ne moraš da radiš više puta, uradi je samo jednom. Nemoj jako je bitno da uživaš u ovome. To je ono što je najbitnije. Jako je bitno da uživaš u ovom procesu, da se zabavljaš, da budeš srećan ili srećna. To je ono kako ljudi manifestiraju. Budi srećna sada, pa će sve to što misliš da će te učiniti srećnom doći. I onda ideš kroz svoj život, uživaš u danu, slušaš muziku, gledaš ptičice, šetaš, šta god, koliko god da ti je naporno na poslu, koliko god da ti je naporno u životu, koliko god da te sve nervira, potrudi se maksimalno koliko možeš da otpustiš to grčevito držanje te manifestacije, da je to nešto što mora da se desi da bi ti bila srećna, jer ne mora. To kada osvestiš i ako to uspeš, veruj mi, manifestacija će ti se ostvariti. Ova vežba je fantastična. Ja sam je primijenila i za Meksiko, tako da idem u Meksiko i za ovaj telefon i nastavit ću te primenjujem, ja mislim, do kraja života. Ako je ovo nešto što te zanima i želiš da pratiš moj put i kako manifestiram svoj život i snova i kako živim svoj život i šta sam sve prošla u svom životu za svojih samo 29 godina, zaprati me, lajkuj ovaj video, podeli se nekim kome će biti od koristi i molim te, javi mi šta si to divno manifestirao ili manifestirala u svoj život. Sljedeći video bit će 5 stvari koje su mi pomogle da promenim svoj život iz korena i da živim sada život iz svojih snova, tako da stay tuned.